daj mi neku, neku koja zna na svečama. Dođi, devojče. Kaži mi kako se zoveš. Sara Jovanović. E sad ću mi objasniti šta se ovde događa. Pa, to je projekat na kome čistimo školsko dvorište. Naravno, hoćete da uredite svoju sredinu, tako da vam bude lepo. Tu su došli čike iz komunalca, pa će oni da vam postavi cveće, da vam srede još nešto, gleda kako radi. Da. Jesu zadovoljni tvoji drugari i drugari? Da. Da. Volite vi ovo? Da budu čiste. Da, ste donosili plastične flaše, papir? Da, pravili smo i od plastičnih flaša i nekih drugih stvari. 5. juna ćemo videti ko je najbolji. Reci mi ovo, koji si razred ti? Ja sam 4. razred. 4. razred. Ko ti je učiteljica? Maja Sokolović. Da, hvala, čao. Oh, my God.